Moramo krenuti polagano. Idemo. Bog domaćine. Bog ti dobro pomoga, kad god došao, dobru sreću naša. Još bolje vas naša. Ovo starješne, tu je Barjaktar. Tu su i svatili. Barjaktaru da si zdravi, živ, vesel i Bog te pomoga. Mi bi da vidimo mladu. Sine, uzvedi dijete. Evo odmah. Dobro večer, kićeni svatovi. Bog vam dobro dao. Ko se prima sve moje? Ja se primam sve tvoje, nego primaknu da je jezera bliže. Klapac! A, čača. Dođam. Je to ona? Nije ona, čača. Sigurno? Sigurno. Ja bi se primio, nego pošto imam dati pravu mladu ili mi odušmo po spinu čer. Tam je udata. Dovedi mi mlađo dijete. Podvala. Dobro je. Ko se prima sve moje? Ja se primam sve tvoje, ali primakni tu vamo. Mali, amo dobro. Je to ona? Jeste. Sigurno? Sigurno jeste. Tamo. Ja se primam sve tvoje. Ko se prima sve moje? Ja se primam sve tvoje. Ko se prima sve moje? Ja se primam sve tvoje. Od zla je braniti, krome raniti. Ima zube, nek se rana, ima ruke, nek se brani. Vadi srebro za zlato. Evo prijane. Ali malo je ovo za ovakvu curu. Da sam znao da se plaća, bome ne bi ni došao po nju. A eto. Dobro je, premda nije ko zna šta. Dođi, Snajo. Srce nama zapevati dode, neko smo lako zabili te rade. Srce nama zapevati dode, srce nama zapevati dode. Nego... Oj, kad smo lako dobili Čeljade, kad smo lako dobili čeljade. Nego, prijatelji, mi bi krenuli. Prijatelju, bili mi dozvolili da ja malo dara svome djetetu. Ma bi, brate, priđi nam bliže. Uzmi mala. Dijete moje, ovo sam tvoj čačo na mutiku sve zaradio, a ovako sam i one druge sestre ti, ćerke moje, opremio. Pa evo i ovaj poklon tebi da poklonim, kaj on je,
da ne bi sutra rekla njesi meni ništa, ćaća i ćaćo, darova. Hvala, ćaća. Pa evo, rodo moja, imamo nešto malo i dukata u džepu. Ti darova, čer, a mi bi krenuli, moramo li sad? Pa možemo, oš mi dozvoliti da je sjetojem i zdravicu joj na... Ako je do sad nije sjetova, ne treba nisat, ali daj da buka. Pa, sine, daj da mi